samo izlečenje ili gladovanjem do izlečenja. Ja sam u prethodnih nekoliko videa o autofagiji i samo izlečenju gladovanjem pričala i mnogi od vas ste gledali te videe. Ovo je jedan produžetak videa na tu istu temu, kako mi možemo sami sebe da izlečimo ili uništimo ako smo zdravi ćelije koje nisu zdrave u našem organizmu svakog dana na način kada gladujemo. Ja sam pričala u mnogim videima da postoje mnogi bolnice u svetu i u sljedećem videu ću vam pričati o tome kako u Sibiru postoji bolnica za lečenje gladovanjem, postoji više od 60 godina. I pričala sam sa ženom koja radi u bolnici i imam zaista veliko znanje o tome. Mnogo sam saznala, mnogo sam pročitala, mnogo sam proučila. Balkaj jezeru se nalazi sanatorijum za lečenje gladovanjem. Međutim, to će biti u drugom sljedećem videu. U ovom videu hoću da vam pričam o monahu Kalistu koji je rođen u selu Kaoniku pored Kruševca 1896. godine i živio 95 godina, umro je 1991. godine u manastiru Žiči. Postoje mnogi ljudi danas sa kojima sam razgovarala. Razgovarala sam sa jednom monahinjom koja ga je poznavala. Znači, mnogi ljudi u Beogradu su danas žive i koji su poznavali monaha Kalista. To je jedan neverovatan život, jedna neverovatna priča. Kako sam saznala? Saznala sam upravo za monaha Kalista, zahvaljujući ljudima koji su ga poznavali, koji su čitali knjigu o njemu. I oni su mi javili, ja sam pronašla PDF na Google koji vi možete da pronađete, međutim, volila bi da neko izda knjigu, jer je ova knjiga najviše dobila publicitet zahvaljujući čoveku koga mislim da vredi spomenuti u ovom videu. To je Milivoje M. Jovanović koji je pronašao knjigu i uradio jedno izdanje, ali izdanja su uglavnom oko 1200 knjiga. Verujem da svako izdanje treba da bude mnogo veće. Ja bih prva volila da imam tu knjigu i da je imam u svom domu. Verujem da svako treba da pročita ovu knjigu monaha Kalista i da svako treba da ima u kući, jer posle čitanja ove knjige nijedan čovjek, verujem da nikada više neće biti isti kao pre. Knjiga promeni mnogo ljude na bolje. Ljudi mnogo iz ove knjige mogu da nauče o životu, jer monah Kalist je sa 15 godina otišao iz sela Kaonika u rat. 9 godina je proveo u ratu, borio se na Solunskom frontu, borio se protiv Bugara, protiv Mađara, protiv raznih sila u to vreme. Ono što je on preživio za 9 godina tog rata i strahovanja i užasa koje je preživio, to je prosto, on sve opisao u toj knjizi. To je jedna autobiografska knjiga i zaista je vredi pročitati. Vrlo mlad, kažem da je otišao u rat, međutim, mislim da je monah Kalist rođen da bude monah zbog toga što je on imao razna priviđenja pre nego što je otišao u rat. Recimo, on je čuo glasove, nekoga je pozvao da izađe vani i rekao mu je otići ćeš, proći ćeš mnoge zemlje i vratit ćeš se živ i zdrav, što je tako i bilo. On je čak u Alžiru proveo 7 mjeseci kada je bio ranjen i u bolnici je proveo i posle tog izlečenja u Alžiru vratio se ponovo i nastavio je ratovanje i posle završetka rata 1920. godine vratio se u svoje selo Kaonik gde mu je poginuo rođeni brat za vreme rata. Ubili su mu sestru i oca. U stvari, oni su bili ranjeni, ali je on sahranio, umrli su kada se on vratio. Ostala mu je samo majka i posle 3 meseca od svog povratka iz rata on je odlučio da će da ode u manastir i da će da se zamonaši. Za vreme ratovanja čitao je mnoge knjige, sretao je na tom putu razne ljude, sveštenike koji su mu davali razne knjige,
i čitao je razne molitve, učio je mnogo, molio se, mnogo puta je bio spašen za vreme rata, tako što mu je neko rekao da se pomeri sa tog mesta, jer će na tom mestu da eksplodira bomba, i to se dešavalo. Znači, on je imao razna priviđenja i pre nego što je postao monah. Kada je došao u manastir Sveti Naum na Ohridu u Makedoniji, on je bio iskušenik dugo godina, međutim on je imao takvu narav, kako on sam kaže, bio je jako samoljubiv i bio je jako samouveren i morao je da pobedi svoja osjećanja u sebi. Ono što je važno i zašto ja pričam u ovom videu, monah Kalist svedoči o tome kako su se u manastiru u Svetom Naumu, i kasnije on sam sebe izlečio gladovanjem. On je bio, dok je bio tamo, vladika Nikolaj Velimirović, i on je bio njegov učenik i pomagao mu je u radu, i on je opisao i dok skroz je opisao kako je vladika Nikolaj Velimirović, sada sveti vladika, sveti Nikolaj Velimirović, kako je on bio prozorljiv u to vreme, kako je lečio ljude gladovanjem u manastiru Sveti Naum, i ispričao je kako se molio svake noći, non stop se molio sveti Nikolaj Velimirović, i kako je lečio ljude gladovanjem. O tome možete stvarno sada pročitate, u jednom dahu se čita knjiga u koju možete da pronađete, kažem vam, kao PDF izdanje. Mene je to stvarno oduševilo, jer samo dokazuje da su naši ljudi, koji su bili u to vreme jako obrazovani, vladika Nikolaj Velimirović je bio naš najobrazovaniji vladika u to vreme, i monah Kalist tvrdi za njega da je takav vladika više ne postoji, da je postojao samo jedan takav vladika, Nikolaj Velimirović, koji je živo u službi Boga. Kaže on za vladiku svetog Nikolaja Velimirovića da nikada ljude nije gledao u oči, ali je tačno znao šta misli i šta hoće da kažu pre nego što to izgovore. Jako je čitao tu misli, monah Kalist je njega služio celog dana, ali kad je on odlazi u svoju sobu, vladika Nikolaj Velimirović je ostao u svojoj sobi. I njega je to strašno, monaha Kalista, interesovao šta on radi cele noći. I tako da je on jednog dana pokušao kroz vrata da vidi šta vladika Nikolaj Velimirović radi noću, kada cele noći gori svetlo u njegovoj sobi. Nikolaj je otvorio vrata i video ga je tu, i on mu je rekao: želim da znam šta radiš cele noći. Sutra dan je on njemu naredio da napravi krevet u njegovoj sobi, i tako su ostali oko mesec dana zajedno, spavali u istoj sobi, molili se po 3 sata, 300 molitvi su izgovarali, klečići, sedeći, stojeći. Učio ga kako da se moli umno, mnogo je od njega naučio u to vreme. Međutim, tada se prvi put desilo da je on stavio monaha Kalista da ne jede ništa 16 dana. Oboje ništa nisu jeli 16 dana, ali ni vodu nisu pili 16 dana. I to divno opisuje monah Kalist svojim rečima, opisuje kako je on izdržao da ne jede ništa. Vladika Nikolaj je rekao njemu, monahu Kalistu: umno se moli, ne kreći jezikom, sinko. Bog zna naše misli. Post nema značaja bez molitve. Čak bi mogao da nam naškodi post ako se ne molimo za to vreme. Hleb i vodu nismo ukusili celog dana ni naredne noći. Nastavili smo i sutradan. Trpeo sam glad i žeđ. Radio sam, molio se i ćutao. Trećega dana mi je bilo veoma teško. Podnosio sam lakše glad jer sam se na nju navikao, ali me je žeđ strašno mučila. Svest mi se u pojedinim trenucima mutila. Osećao sam muku u želucu. Uveče nisam mogao dugo da izdržim na molitvi. Ranije sam legao, Nikolaj je ostao sam na molitvi. Ujutru, kada sam se probudio, zatekao sam ga kako se i dalje moli. Bog zna kada je i koliko taj čovek spavao.
Četvrtog dana telo me peklo kao da je zapaljeno. Osećao sam vatru u sebi, naročito su me bolele zaceljene rane. Oko rana na nogama, na rukama i na grudima nosio sam velike modrice. Bile su neprijatne za gledanje. I sa tim modricama se nešto događalo. Bolela su me leđa i glava, stalna muka mi je bila u želucu. Srce se uznemirilo. Odlazio sam često do prozora i udisao svež vazduh kao hladnu izvorsku vodu, pio sam ga. Petog dana počeo sam da smrdim. Usnice su mi se lepile jedna na drugu. Bile su slane, na jeziku se javila u velikoj količini sluz, sasvim slična gnoju, koju sam često ispljuvavao. Sedmog dana doživeo sam preobražaj. Vratili mi se rumenilo u obraze, skoro su prestali bolovi. Ali sam bio nervozan, nisam mogao da spavam. Drhtao sam, bio sam strašno žedan. Tada sam prvi put osetio da nisam u stanju da se dalje borim. Hrabrio sam se raznim mislima. Junačao, zainatio sam se da me ništa ne može sprečiti, da ne izdržim. Ništa mi nije pomoglo. Na kraju sam odlučio da se spakujem i da pobegnem od Nikolaja Velimirovića. Slagao sam ga da izlazim napolje. Čim sam prošao kroz vrata, jurnuo sam u svoju sobu i spakovao se na brzinu. Kada sam se okrenuo da izađem, ugledao sam ga kako stoji u otvorenim vratima. Uhvatio me za ramena i okrenuo se i naredio da se raspakujem. Bio sam zbunjen, nisam znao šta da radim i kako da ga se oslobodim. Molio sam ga ponizno da me pusti da odem ili da mi dozvoli da jedem i pijem, ali on me očigledno nije slušao. Kad sam video da nemam kud, suze su me zapekle u očima. Umalo nisam zaplakao od muke. Nije za to mario, uzeo me je za uvo kao osnovca i poveo u svoju sobu. Babo jedna, ti li si taj koji hoće da budeš monah? Pun si prljavštine u telu i krvi. Sa tim želiš da postaneš nešto veliko, da postaneš svetlost. Zar ne osjećaš da u tebi đubre sagoreva i da sav smrdiš? Ako želiš dobro sebi, ako želiš da u ovom životu na zemlji vidiš carstvo Božje, sedi, radi svoj posao i moli se kako ti se kažem. Do 11. dana nije mi ni jednom dozvolio da izađem. Tad sam opet odlučio da bežim. Smislio sam bio kako da izletim iz sobe i pobegnem kud me noge nose. Ali sam krenuo, opet me Nikolaj zaustavio na vratima. Zakukao sam iz sve glasa, tresao sam se od muke. Molio sam ga kao oca da me pusti. Govorio sam mu da će creva da mi se zalepe od gladi i žeđi i da ću sigurno umreti. Ni kukanje, ni proklinjanje nisu mi pomogli. Malo posle dao mi je flašu i naredio da dobro da je operem i donesem vode. Zgrabio sam flašu i otrčao na česmu, otvorio slavinu i do kraja poturio usta i slatko se nagutao vode. Onda sam oprao flašu, napunio je vodom i doneo u sobu. Vladika me upitao, jesi li si dovoljno napio? Jesam, preosećeni. Ja sam se napio vode, a on je nije ni pogledao. Tako su izdržali 16 dana bez vode i bez hrane i naučio ga je da se moli. Sveti vladika Nikolaj je mnogo naučio monaha Kalista, u stvari monah Kalist je mnogo naučio njega. Monah Kalist je kasnije, kada je postao sveštenik u mnogim crkvama koje je gradio u Srbiji, on je lečio ljude na ovaj isti način, gladovanje. Svedoči o tome da je jedna majka dovela bolesnu ćerku koja je bila poludela u to vreme i on je savjetovao da 7 dana je drži u sobi, da ne daje da jede niti da pije vodu i ta devojka se izlečila. Kasnije je došla u manastir sa majkom i zahvaljivali su mu se svi. Takođe, svedoči o jednom čoveku. To vreme u manastiru Sveti Naum proizvedeni su u monaški čin dvojica seljaka. Jedan od njih je bio Dragoljub Radovanović iz sela Bošnjene. Bio je bolestan od tuberkuloze. Lekari su mu rekli da će umreti najkasnije za 20 dana. Bio je pobožan čovek, došao je da umre u manastiru i da se sahrani kraj crkve. Nije se uzdržavao u hrani i po rečima ruskih monaha zbog toga se razboleo. Rusi su mu predložili da se leči ovako, da mu očitaju molitvu jela osvećenja, zatim da gladuje 20 dana bez jela i pića. Ako to izdrži, obećali su mu sigurno ozdravljenje.
Taj čovjek nije imao kud, već je bio iscrpljen, pa je prihvatio njihov predlog. Pošto nije mogao sam da se uzdrži od hrane, vezali su mu ruke. Ceo dan su ga čuvali. Monasi su spavali sa njim. Izdržao je glad i žeđ svih 20 dana. Namučio se dosta, ali je istrajao do kraja. Nije naročito bio smršao, za to vreme porasla mu je brada, malo je drugačije izgledao. 20. dana, kada je već isticao rok, nekako je prevario monah i utrčao u kuhinju i tamo se najao. Kada su Rusi saznali šta je učinio, nisu mu zamerili, već su mu odvezali ruke i umili ga. Rekli su mu: od danas jedi koliko hoćeš, ozdravio si, ali ako se u buduće ne uzdržavaš od hrane, znaj da ćeš se opet razboliti, možda i gore nego do sada. Dragoljub je ozdravio, odrekao se svega i zauvek ostao u manastiru. Kasnije je postao jeromonah pa iguman. Za njim su došle u manastir njegova žena i dve ćerke i one su se zamonašile. Još ovo na kraju da vam kažem, pošto sve ostalo možete u knjizi da pročitate, da je monah Kalis, kad je bio jako star, razbolio se od zapaljenja pluća i onda je bio u Vrnjačkoj banji u bolnici i lekari su mu rekli, on je pitao da li ima nade za mene pošto je bio jako bolestan. Oni su rekli da si mlađi, izdržao bi, međutim sada kada si star nema šanse da izdržiš ovo, i on je odlučio da će da odbije hranu i ništa nije jeo, nije pio uopšte danima, i tako je sam izlečio sebe i doživio je 95. godinu. Imao je veliku želju za životom, voleo je život i ceo svoj život je posvetio Bogu. Je molio u samoći. Život je proveo dosta u samoći, međutim kasnije je mnoge crkve gradio po Srbiji. I na kraju, ovo je mnogo važno možda da kažem, to je meni, pošto on tvrdi, meni je to privuklo pažnju i želim da vam kažem, kaže da nikada ne treba da se plaća molitva da se moli neko za vas za zdravlje, nego da se, jer je on objasnio u knjizi da su njima plaćali ljudi, dolazili da plate za bolesne ljude da se mole i nije pomagalo. Međutim, kada se neko za njih molio, a da nisu plaćali, ti ljudi su bili izlečeni. Kasnije, kada je ostario, on je tražio crkvu, manastir gde će da ostane i da umre. Tako su ga prebacili u manastir Žiču, gde je proveo zadnje godine svog života. I tu je i sahranjen. A sveti vladika Nikolaj Velimirović je 1946. godine otišao za Ameriku, izbegao je i 1956. godine je preminuo. On je kanonizovan i postao je svetac sada, ali me je to posebno oduševio, taj deo gde monah Kalis govori o tome i svedoči da je vladika Nikolaj Velimirović bio prozorljiv i kako se molio, i bio je u to vreme jedan od naših najpoznatijih, u stvari jedan naš najpoznatiji, najobrazovaniji vladika koji se školovao u inostranstvu, ali je kao dete bio jako bolestan i obećao je ako ozdravi da će svoj život pokloniti Bogu, i to se i desilo. Eto, toliko u ovom videu. Važno je da znamo da ljudi koji su jako bolesni i koji su bolesni od teških bolesti mogu na ovaj način da se izleče bez vode i pića, gladovanjem. Mislim da to treba raditi pod nadzorom lekara posle više od 3 dana gladovanja, a o tome ću vam pričati kako to rade Rusi u toj klinici u Sibiru, gde tamo se 20 dana maksimalno gladuje u savet lekara i uz kontrolu medicinskog osoblja. Međutim, oni piju vodu, ali ništa ne jedu za to vreme. Eto, toliko od mene u ovom videu, pa se vidimo u sledećem videu. Veliki pozdrav!